imate svoje porodice? Imam. I šta? Kako dalje? Ne znam. Dalje, vi ste žene, kako ćete ovdje da se organizujete život? Jeste razmišljali o tome, o zdravlju, o porodici? Jesam. Hm? Pa zdravlje narušavamo. Porodice. A šta ja i suprug smo tu, imam ćerku, sina. Ćerka i sin koliko imaju? Ćerka mi je 15 godina, a sin 9. A ko će sa njima da bude dok ste vi tu? Otac. Hm?